Malo. Давай. Koju ćeš sad? Vidi paci. A ne može se popenjeti zajedno s njom. Nego to se popenje. Da je traži. Pa spani. Ne može da se popenje. Ajde. Šutni jednom, šutni je. I sad opet vidi da je nema i opet sviđa da je uči. Baci je, šutni je. Ne se pušta muzika. Mnogo se brzo umaraju, što ne može dižati. Nikako ne može se popne s njom. Ne može. Ti znaš da je se pušta muzika? Gdje Miki? Gdje Miki? Tu! Hoćeš ti da spavaš, mali? Ha? Jel? Ajde, ajde. Baci loptu. Baci mi loptu. Briši malo, briši. Briši malo. Ajde, briši. Ne može to, gledaj, to je ovako. U mene. A ti sad stoji. Ne, stoji. Evo ti. Briši, Aleksa, malo, briši. Briši. Viš kako? A pa vidjela si jutros. Jo, majka. Opet žuva kuću trajno. Ne može se poditi. I šta si našao to? Med. Meda. Gdje med? Tata. Gdje je oko? Gdje je oko? Ajde, još malo, ajde. Lepo, lepo, lepo. Tvik. Ajde. Campione, campione, campione maleni. Campione, campione. Nisi campione. Nisi. Ne. Nisi campion. Šta će, beba? Nisi campion. Nisi campion. Ne, ne. Šta beba hoće? Campion? Nisi, nisi. Nije campion. Kaži Mikiju čao. Zaglavio nogu. Nisi campion. Nisi. Znači da spavamo mi. Jeli mali? Ha? Šta, ma? Ajde. Šta hoćeš, loptu? Pava, beba. Pava beba, brzo. Brzo. Pava beba. Čekaj, pa se spustila i pa se ne preturite. Pava beba. Beba, brzo. Pava, pava. Pava, beba. Pava beba. Kako ne staje se pava, Pava beba, brzo. Brzo, pava beba.
Pava beba. Pava beba. Nisi campion. Pokrij se, ajde pava beba. Pava. Pokrij se i pava beba. I brzo. Brzo pava beba. Ne. Ćao. Ćao. Ćao, bebo. Sedi malo. Ćao. Sad možeš. Daj poljubac. Neću Ćao. Daj poljubac. Daj poljubac. Hop. Laku noć. Laku noć. Ajde spavaj. Malo idem ja kući. Kazi laku noć. Laku noć. Ćao, čao. Ćao, čao. Kaži čao. Kaži teti čao.